Hipnoza kao terapija. To je tema za profesora doktora Branislava Filipovića. On je psihijatar i anatom, upravnik instituta za anatomiju Niko Miljanić. Dobro jutro, profesore, i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Kada pričamo o hipnozi, onda nam to svima zvuči onako poprilično opasno, kao nešto čime ne vladamo. Ljudi koji vole da vladaju sobom, hipnozu nisu nikad probali, ako nisu morali. Ljudi koji vole da vladaju, ja bih rekao, možda ne sobom, ali vole da vladaju i bi voleli da znaju metode kolektivne hipnoze kako bi što bolje uticali na one kojima bi želeli da vladaju. Kako je stanje hipnoze? Kako ga definišete? Imate različite vrste hipnoze. Hipnoze, suštinski, sama hipnoza ide od reči hipnoz, znači san. To je u suštini isti način kao padanje u san, s tim što imate jedan deo u tom periodu kada može da se utiče na nečiju volju. E, uticanje na nečiju volju gde neke spoljašnje osobe na pacijenta je upravo taj deo hipnoze. Naravno, to nije ona hipnoza koju gledate po filmovima, stripovima o mandraku ili već ne znam kakvim događajima cirkuskim. Ovo je hipnoza, je vrlo ozbiljan, naučni, dokazan i naučno zasnovan metod i ima svoje indikacije. Vraća nam se ponovo na velika vrata, mada znamo da u psihijatriji, recimo Freud je prvi koji odustao od hipnoze. Zašto? Smatrao je da nije dovoljno realan metod koji će uticati na voljni moment samog pacijenta. On je smatrao da on može, i tu je Freud pogrešio u stvari, zato što on je smatrao da pacijent kad osvesti svoj problem, on u isto vreme ga i rešio. Nije. On ga je samo osvestio, što može još gore da deluje na njega. E, kad delujete hipnozom, onda tek možete da razvijete kod određenih nekakvu simptomatologiju koja može čak i da ne bude dobra. Ali zašto vi smatrate onda da je hipnoza dobra? Dakle, da li ćete vi u tom stanju sna, ajde, kako god treba da ga nazovemo, da čak upoznate sebe mnogo bolje nego u ovom svesnom stanju, pa će vam to pomoći da se suočite i sa nekim problemima i sa nekim vi bolestima. Vi sebe nećete upoznati hipnozom, upoznat će vas terapeut. Tako da je to jedan deo. Pazite, hipnoza je vrlo jedan složen sistem i čovjek koji se time bavi mora biti vrlo edukovan. Znate, tako da je... Koje su to informacije važne koje se dobijaju? Prvo treba da dođete, prvo i osnovno, da pacijent mora da ima poverenje od terapeuta. Inače, vi ne možete hipnotizati pacijenta ukoliko nema poverenja u vas. Uopšte, ni na koji način. Čak ni tim nekim površnim metodama hipnoze prosto ne deluju kao što ne deluju ni na alkoholisane osobe. Recimo, vi ne možete čoveka pod alkoholom hipnotisati. Zašto? Zato što hipnoza u suštini deluje na iste zone kore velikog mozga na koje deluje alkohol. Da. A kako se čovek, kako to radite? Dakle, pretpostavljam da ljudi koji... Da vam kažem, ovo je ipak javni medij. Znate, imate suviše mnogo gledalaca i ne daj Bože, znate, ona reklama je bila nekad s nekim lepkom i pisalo je nemojte to pokušavati, ovo je reklama. Baš za inat, klinici su pokušali da zalepe druga za plafon i naravno nisu ga zalepili i dečko je pao i završio sa teškim povredama. Znači, iste stvari sa hipnozom, a pride i reklamama. Reklame su vrste hipnoze. Dobro, ne mislim na metod, ali pretpostavljam da je veoma važno kada dođe kod vas pacijent, on vas pita šta ćete to vi meni da radite. Dakle, koliko ću ja da budem siguran, da li ću ja iz tog stanja da se probudim, da li ću ja u tom stanju da pokušam da uradim nešto što će možda meni ugroziti moju sigurnost. To je sad na vama kao terapeutu da mu sve to objasnite. Šta ćete raditi, znači da je to jedan, da počinjete sa relaksacijom, sad zavisi kako ko, jel? Svako ima svoj način. Naprimjer, Milford Erickson je jedan od najvećih hipnotizera u 20. veku, je počinjao, jedan od načina njegovih je bilo rukovanje. Jedan onako automatski deo, on je zatim i savjetovao da neko uzme da piše slova. Znači, morate raditi nekakvu automatsku radnju koja će opustiti i idete dalje, prilike kao kad brojite ovce za spavanje. S tim što morate sugerisati pacijentu da on vas treba da sluša i da sluša samo vaš glas. U jednom momentu, kad budete rekli vi ste sad u snu, slušat ćete i tako dalje, sad tu već ima svoj deo. E sad vi morate pacijenta upozoriti pre uvođenja u stanje hipnoze, šta ćete mu raditi i zbog čega. Koliko može da traje stanje hipnoze, vremenski? Zavisi od terapeuta. Ali postoje neke ograničenje? Pa da vam kažem, u principu postoje ograničenje, zavisi od tipa i vrste hipnoze. Ovo je hipnoza koju ja radim, to je autogeni trening. To je jedna samo hipnoza, tako da kažem. I to je deo koji ne bi trebalo duže da traje od 10 minuta.
Ne od desetak minuta. Ne duže od desetak minuta. E, ali interesantno je, dakle, ljudi, koliko god da imate poverenja u neku drugu osobu, opet postoji neka doza ipak zadrške. I šta ćete, pretpostavljam, ne znam, i šta ćete reći, i kako ćete se ponašati, morate postoji... Morate biti ubedljivi. Morate naučiti da budete ubedljivi kako bi vam pacijent 100% verovao. U svakom drugom slučaju hipnoza je bezuspešna. Dakle, 100% poverenje? Skoro 100%. Osjećaj neke sramote, šta ćete reći, nekog stida, i to sve ne sme da sve postoji. Sve to morate reći pacijentu, znači na tome se mora raditi. Pazite, ne može neko s ulice da dođe i kaže, sad ću ja vas da hipnotišem. To sigurno ne. Vi morate razgovarati s tom osobom. Mi bismo primenili tu metodu. Pa ta metoda ima te takve i takve prednosti. Nećete uzimati neke vrste lekova. Na primjer, nema neželjenih efekata. A gde se hipnoza ispostavila kao dobra? Za lečenje čega sve? Konkretno, kod nas se koristi i u svetu, koristi se za lečenje poremećaja moždano-crevne osovine. Znači, za bolest, takozvane funkcionalne bolesti digestivnog trakta. To je funkcionalna dispepsija, odnosno problem varenja. Ono srpski rečeno. Pričali smo pre neki dan upravo o toj temi sa doktorom koji nam je rekao, dakle, kada sve otklonite, sve preglede uradite. Mislim da je profesor Miminić bio, čini mi se, vaš gost, ako se ne varam, iz Bižanjske kose, ona se bavi baš tom problematikom i pisao je čak skoro i za Politiku, taj neki popularni deo. Imali smo zajedno jedan onako dosta uspešan seminar, edukativni seminar prošlog decembra. Da vam kažem, kad sve otklonite, opet ostaje problem. E sad, vi morate biti dovoljno pametni da uočite problem, da pacijenta vežete za taj problem i da kažete da ćete svojim seansama ili on sam svojim seansama tog posla edukacije taj problem relativno otkloniti. Da li može hipnozom uspešno da se reši odvikavanje od pušenja? Može. Stvarno može? Može. Jel vi to radite? Radim. Koliko treba terapije? Zavisi koliko je osoba strastven pušač. Jer, pazite, pušenje je kao i droga, kao i sve, svaka zavisnost. Dobro, ali maksimum, jel treba više od 3 meseca? Ne bi trebalo. Ne bi trebalo, 2 meseca je sasvim dovoljno. Ja lično mislim... Jednom nedeljno terapije. Pa može i reći čak. Jednom u 2 nedelje, ali jednom nedeljno je onako sasvim... Može li hipnoza, pitaju, ovo su sve pitanja gledalaca, hipnoza da krene po zlu? Može. Može, ja? Može ako nije edukovan terapeut kako treba ili ako nema jasan plan šta će da čini. Može. Kažu, kakav je, pita Zorica, kakav je ishod kod dijagnoze F20 sa hipnozom? Nikakav. A kakva je to dijagnoza? Koja je to dijagnoza? Pa ako ona nije htjela da kaže, neću ni ja. Ali to je reči o psihozi i da vam kažem, ne radi se hipnoza zato što je osoba ne vlada potpuno sobom i to nikad, ja recimo, nikad ne bih radio. Freud je radio hipnozu kod histerije. Znači, neko od psihoza, neko od stanja izmenjenih psihičkih funkcija. Sve u svemu, dakle, kako bismo napravili zaključak, možemo da kažemo da ste, ono što ste rekli na početku, da se hipnoza vraća na velika vrata. Vraća se upravo zato što ta hipnoza koja se sada radi, deluje prvenstveno na one zone kojima mi psihički interpretiramo bol. To je taj neki cingulatni korteks. Ali interesantno, ona smanjuje aktivnost toga dela. Ali u isto vrijeme aktivira vrlo veliki deo kore, što je dosta interesantno. To je taj deo, znači taj onaj svesni deo, recimo, utiče na taj nesvesni deo kojim mi osjećamo bol i na taj način eliminišemo onaj svesni deo bola koji nam je čak i gori nego realan fizički bol koji bi, recimo, nastao nekakvim crevnim poremećajem crevne flore. Sada što je nevjerovatno, dakle, ne svi, ali velika većina vas koji se bavite tom profesijom i koji ste vrhunski stručnjaci izazivate tako neko poverenje i tako pričate kao da ste najbolji prijatelji. Dakle, ja vam sve verujem. Ja vam verujem čak i da za 3 meseca čovjek može da se odvikne od cigareta. Ja vam garantujem. Samo ako pustite terapeutu, dovoljno je da vas obuči. Jel treba to da baš želite? E pa sad, ne biste došli kod terapeuta da ne želite. Pa dobro, ali kažete, znate šta... Da podstaknem tu vašu želju. Da, pa kao konzumiram cigareta, možda i ne bih morala.
a nešto neću baš mnogo da se pomučim da bi ih ostavila, pa kad bi to neko drugi za mene mogao da uradi, to bi bilo fantastično. Pa da vam kažem, šta kažete naše... takvim pacijentima? Pa to je, to je najčešće što vi govorite. To je, ja mislim, 90%. Nije, osnovna stvar je kod svih zavisnika, pazite, ne samo zavisnika od duvana, jeste neće mene. Uh-huh. Neće mene sida, neće mene, ne znam, hepatitis C, neće mene karcinom pluća, neće mene karcinom mokrične mešike, a to su sve posljedice. Šalje mi Srđan, moj kolega, nekoliko poruka. Smatra da njega ne biste mogli da islečite. Ima, on se javlja za pitanja gledalaca. Pa on ako ne želi da bude protekcija. Izlečen... Pazite, on ako ne želi da bude izlečen, on ne može da se izleči. Ne, znači, ne. To je osnovna stvar je da pacijent to ipak želi, ali moje je da podstaknem tu njegovu želju da se tome pristupi. Inače, baš pušenje, konkretno pušenje, sama navika je fenomenalan. Ali zar nije neko ko uopšte želi da govori na tu temu kako bi trebalo da se prestane sa cigaretama ili kako taj neko da prestane sa cigaretama, zar nije to prvi korak? Pa pitanje. Pitanje? Pitanje je veliko. Pazite, ovaj narod ima dosta veliki otpor prema nekome ko bi možda bio nekakav autoritet. Aha. Znate, to kod nas nije baš omiljeno, pretjerano. I zbog toga u Srbiji nemate mnogo tako odlazaka baš kod psihijatera. Tako da, prva stvar je odbrambena stvar. Šta on to priča, to me neće mene. Zato vam kažem, taj fazon neće mene mnogo gada. A da li može da se izleči zavisnost od slatkiša? Može. I od slatkiša? Može od slatkiša, od interneta, hrane generalno. To, ja nisam probao na sebi, iskreno rečeno. Niko nije doktor za sebe, znate, tako nisam ni ja, ali bih možda mogao da probam eventualno. Tu autohipnozu. Naravno, to je ta tehnika autogenog treninga koja je, da vam kažem, to je relativno površna metoda, ali je jako dobra jer ne treba vam niko sa strane. Da. Vi edukujete pacijenta u nekoliko seansi, da, ali posle on to može sam. Može da sedne u svoju fotelju, da bude u svom okruženju, to je najveća prednost. Znate, vi strpate pacijenta u nekako okruženje koje je neka polutama, on čuje glas terapeuta, ali to još uvijek nije dovoljno opuštajuće sve dok se onda taj glas terapeuta ne navikne. Hvala vam, profesore, mnogo na gostovanju i hvala svaki put kad vam pozovete tu. Hvala.